Nikola Jović, star 23 godine, izrešetan je 21. februara sa više metaka u leskovačkom naselju Dubočica, nedaleko od svog stana. Prema prvim saznanjima, on se te večeri taksijem vraćao iz grada, a iz za sad nepoznatih razloga ostao je da razgovara sa nepoznatom osobom u obližnjem parkiću. Kada je krenuo kući, bukvalno je izrešetan na sred ulice. Kako tvrdi izvor blizak istrazi, ubica ga je najpre ranio u nogu. Nikola je pokušao da pobegne, ali nažalost, ubica ga je sustigao i u njega ispalio još 6 metaka. Nikola je trenirao kickboks i džiu-džitsu, kratko se oprobao i u MMA disciplini. Bio je delija, pratio je većinu zvezdinih utakmica, vodio je zdrav život, vredno je trenirao i bio omiljen u društvu. Šta je motiv ovog surovog ubistva kickboksera, za sada se ne zna. Istraga je u toku.